kažeš privrednicima da... Današnji događaj je u stvari zajednička jedna aktivnost Ekonomsko-poslovnog foruma Evropskog pokreta Srbije, Nacionalnog konventa pregovaračke grupe 20 za preduzetništvo, industrijsku politiku i privredne komore. I to nam je davno u stvari želja da ove teme koje su iz evropske agende i pregovaračkog okvira sa Evropskom unijom povežemo sa zaista onim što, govorim sad o privrednim temama, ono što zaista dotiče privredu i da uključimo privredu i da kažem uslovno u kreiranje tog elementa javne politike koji će u stvari biti, dakle, i nešto što ćemo preuzimati iz Evropske unije, ali i primenjivati kroz sebe, ali na način da to bude održivo, jer suština u stvari pregovora sa Evropskom unijom je boljitak koji vi donosite svoje privrede svojim građanima. Ekonomsko-poslovni forum je čitav taj, da kažem, korpus tema stavio pod jedan zajednički naziv koji se zove Moguća Srbija 2020. Gde ćemo mi biti 2020. godine? Kakav to razvoj treba da izgleda? Kako treba da izgleda niš, odnosno gde je ta niš na tržištu Evropske unije gde Srbija treba da se nađe? Da li je preduzetništvo jedno od ključnih elemenata, a gledajući u stvari taj, da kažem, evropski okvir, shvatamo da bez preduzetništva, bez inovacije, bez razvoja tehnologije vi ne možete da doprinesete razvoju konkurentnosti svoje privrede. Država u ovoj godini pokreće ceo, da kažem, skalu aktivnosti i mera koje se tiču unapređenja preduzetništva i mi hoćemo sada da čujemo koje su to sistemske mere ove predviđene, šta je to što privreda u stvari konstatuje da joj je problem, a dodatna, da kažem, inspiracija i podstrek nam je nedavno prezentacija Nacionalnog programa ekonomskih reformi do 2018. godine, koji u jednom segmentu dotiče ove teme, znači ne sve teme iz okvira industrijske ove politike razvoja preduzetništva. I iz tog tadašnjeg razgovora koji je bio jako dobar i da je uključeno bilo i civilno društvo i ljudi iz stručne i akademske javnosti, došli smo do zaključka da u stvari taj dijalog i te kako zahteva dalji dijalog, znači dalji razgovor, jer tim u stvari obezbeđujete da mere koje se donose budu održive, a ne mere koje se donesu i posle toga ne desi se ništa. Znate, stara pravilo, donesu se strategija, nije postojala koordinacija, nije prosto postojao ovaj dijalog sa javnošću. Evo, daj današnji događaj treba da doprinese tome. U godini preduzetništva koju je najavila vlada Srbije, Privredna komora Srbije sa ostalim institucijama kao i sa Evropskim pokretom u Srbiji, organizuje današnji skup na temu konkurentnosti preduzetništva, tačnije mikromalih srednjih privrednih društava. Danas ćemo čuti u stvari koji su dometi konkurentnosti trenutno u Srbiji i na tome ćemo raditi u narednom periodu, naravno sa svim ostalim institucijama, na koji način mikromale srednje privredne društva da dostignu nivo preduzetništva koji je u Evropskoj uniji. Ono što danas jesu podaci, to je da smo mi još uvijek ispod proseka Evropske unije i da na tom planu moramo mnogo više raditi. To znači da primenimo sve standarde Evropske unije kada je u pitanju ovaj sektor, posebno primjena akta o malom biznisu, a mi imamo strategiju koja je doneta prošle godine vlade Srbije i sve institucije na tu temu će u ovoj godini promovisati taj ceo program strategije kroz akcijne planove. Ono što je najvažnije, u stvari internacionalizacija ovog sektora je najvažnija. Na taj način ćemo i kroz ovaj skup danas otvoriti mnoge teme, između ostalog kako pomoći mikromalim srednjim preduzećima kroz finansiranje određenih programa Evropske unije.